Posetioci Food Art festivala ovde u Delta Cityu će imati priliku da se upoznaju sa carvingom, što je tajlandska veština rezbarenja voća i povrća. Jedan od naših najpoznatijih majstora je ovog jutra sa nama ovde u Delta Cityu. Reč je o gospodinu Pavelu Hrcanu. Dobro jutro. Dobro jutro. Možete li nam približiti malo carving veštinu? Carving je tajlandska veština, potiče sa Tajlanda, nastala je pre 700 godina, širila se preko Japana, stigla je do nas i zahvaljujući nas par carving majstora mi prezentujemo ovu tehniku ovde kod nas. Reč je o rezbarenju, da li je bitno vrsta voća i povrća, šta se sve može rezbariti? To je rezbarenje voća i povrća, znači na svaku voćku i na svako povrće možemo napraviti neke ove umetničke šare koje su dekorativne, interesantne i lepe. I šta ćete danas praviti? Danas ćemo praviti na lubenici, na bundevi, od povrća ćemo praviti dekoracije koje recimo mogu ići na salate, znači i za svakodnevnu upotrebu i ovako neke eksponate od većih voća i povrća. Koliko je vremena recimo potrebno da se recimo izrezbare i lubenice? Za lubenicu najmanje od 1,5 sat do 2 sata treba. Treba strpljenje, treba mašta, da zamislimo šta ćemo rezbariti, pošto nema crtanja, nego direkt nož iz glave naša zamisao. Tako da opuštenost, interesantne momente stavljati dekoracije po tome i dobija se lep proizvod. I moram da vas pitam, da li je potreban, vidimo ovde specifičan alat, neophodan je specifičan alat? Jeste. Ovo je pravi tajlandski nož, koji bez njega se ne može. A ovo su pomagala s kojima se prave nove šare, dubine, listiće, latice od cvetova, tako da je u kompletu više noževa koristimo. I naravno, vi ćete svakome ko bude hteo danas to da pokažete kako da izrezbari, recimo, makar neki cvetić, ali? Naravno, nama je i cilj da ovu tehniku pokažemo svakom ko je zainteresovan, dozvolit ćemo mu, daćemo naš alat da vežba s nama zajedno ovde u Delta City. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala i vama, prijatno. U okviru Food Art festivala posetioci će imati prilike i da degustiraju besplatno pršute, čokolade, rakije i vina. Toliko za uključenje, Minja.